Malo pre Maja. Ko je šta? Ko je Maja? Jedna kupe. Ja čuo ništa nisam, prvo stani. Stani lepo. Jesi! Ti normalno. Neni, može kaže da sam bilo ko, da sam antipatičan, da sam opet alo, alo. Kurva, zbog, nikad prvo, u životu prvo, živjeli kažem muževi kod zbog mene. Zbog mene, te, pola kuće. Moja porodica je krv propišala da kažem. Oni govna žive kod mene. Prvo ti kažem, zbog, sale. Zbog mene te pola kuće ne smara više, prvo ti ja kažem to, okej? Okay? Jel tako? Tako je, hoćeš ti kažem, idemo redom. Redom idemo, zbog mene, zbog mene, ne, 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 zbog mene te niko ne smara. Skini lisice odmah. Alo, kretenu, zbog mene te Miljan, ostala kompanija ne davi više kurs ti davili. Tako? Tako je, ja sam ja rekao da te ne davi. Pitao slobo, idemo zajedno. Prvo. A što da me smaraju? A što ja kurva, prvo sam čuo ništa. Da sam ti pijan, da sam ti pijan. Jesi, jesi. Ako ti na čast, okej, okay. Radi što hoćeš, veri mi. Veri mi, ako ćeš te stvari, ja, ne vidi. Kretenu što sam isto pričao, majke mi, kretenu. Zbog mene, ne. Ne, kretenu što sam isto pričao. Mene. Samo stani jednu stvar, molim te. Jel mi zbog njega pola kuće ne smare, sam ja toliko loša, šta? Ajde, popila je, ispane se. Nisam, neću da sam ti na listu skinio ovo. Odmah skinio. Ja sam najgora. Od prvog trenutka. Sofia. Ma nemoj! Sofia, imajte vi brak 12 godina da živi neko kod vas da vas zatvara u četiri zida! U čemu brim ti priču? Šta je problem sa sam? Dođi jedan narkoman ka kurva da priča ja o tebi! O meni? Ne možeš da pričaš te stvari! Ko ja. Me mrzi? Zbog čega me mrzi? Ja pričam te stvari! Zbog čega? Ja, stani, ko zbog priča? Čega što sam svoja? Ko priča? Što perem ruke za štrogancima? Ko priča? U čemu ti pričaš bre? Ko priča? Ja? U čemu ti ja pričaš? Ja pričam to! Ne! Pa onda? Ne! Pa onda? Onda nemoj to da radiš! Šta radim? Nemoj to da radiš! Radim, nemoj to da radiš! Ništa ne radim. Ništa! Šta radim, kaži? Zato što ću skinemo Elisije kući zbog ova nas, djeco! Ne, moja žava mi je kad vas. Zato što stani. Jedna nimfomaka kurva koja meni uvek... Ko ti je rekao šta? Maja Kovačević, recimo! A šta ja radim, alo? Ništa! Ali ako ti kažem da me pustiš se razmeni s kurvetima, ne može... Neću zbog tebe, kretenu! Neću da ispaš debilu šeću. On kaže da mene kao zbog njega pola kuće kurira. Ne zbog mene pola. Čega? Sam što perem ruke za štrokacima koji ne zove ponesu sama sabu. Sama se žalila da je dave, cijela kuća je maltretira. Nije ko mene maltretira. Pa da, ne kuliraju tebe zbog nje. Šta pričaš ti? Ne, ne, bre, nego sam ja rekao mi da se malo... A koliko ljudi je prišao da kaže ovdje, ja sam ti prodržao život, oni 3 mjeseca u realitiju. A to ne pričaš. Zbog čega? Isto. Jel to nije meni 1000 njih reklo? Jeste danas kad je prišlo. Jeste! Pa zašto su dobili te liste, to je šansa da se smuvate. Nemoj da si govno, bre! Ja zbog treba da ostane! Nemoj da si govno! Šta da je prvi kuć? Ne u petoj! Alo, alo, alo! Nemoj da gubite, nemoj da gubite za data! Da mi neko nabacuje neke stvari, nemoj da gubite, nemoj da mi napad! Niste došli od... Ej, Sale! Necu! Slušaj mene, nisam budala! Da mi stavio usta neke reći, pa mi sad kreten, da ja napadim život svoj! Pa ne. Ti normalan. Ajde, pijena, tu mi sad prebacuješ da neće ostavim pošoni si ovom. Ma ne, bre, zbog toga, bre! Nego zbog čega, nego zbog čega. Ne zbog toga! Nego zbog čega, kretene, zbog čega. Ostani, ako već stojiš van pošio. Ja te podržavam. Sačekaj! Sačekaj! Vidiš, brate, deres, ja sam normalan. Smiri se, počekaj. Sačekaj! Ako ja stojim u pošioni, mi van pošione. I dođe kurva da mi priča nešto. I? Ja! Za svoj život! Ne vrišti mi, brate, ja tebi ne vrištim. Ima da vrištim, nisam vrištala 3 mjeseca. Imaš da sačekaš kad ja kažem nešto. Neće meni niko da priča ne to, jel ti jasno? Jel ti jasno? Spadaju, neće spadaju. Niko da mi priča. I, okej. Okay. Neće niko da mi priča. Jer ja znam. Popila, Sofija, stani. Nisam, yes. Neka sam popila. Dobro, ali meni sam ti ja kriv. Meni neće niko... Slušaj me, bre! Ti si ja sam stajala u pušioni, ti van pušioni, to nije problem, ti ja ćemo se organizovati za pišanje, okay, kušanje. Okej, a što vrištiš sad? Zato što ne može neko ko je mene zatvarao 12 godina i da mi žive muževi kod mene i priča, ti mogu ja, mogu da, neko sam. Simpatično ili nesimpatično, simpatično, ne možeš da mi pričaš, da ne dozvoliš da kažem kurveti nešto, ne može! Ja nisam čuo ništa! Ne može! Jel ti jasno? Aj lepo pričaj sa mnom, ja nisam debil, šta je rekla, kaži mi prvo ovdje, šta je rekla, nisam čuo. Da s govnima ne pričam, ono, ko bre, kurva, dok ja idem sa svojom majkom i tetkom u Dubaji, ne može, sve može mi se kaže, da sam kurva. Alo, ajde sa mnom da čujem, nisam čuo to. Neću da se... Pa nisam čuo to. Slušaj,
pola kuće, ovde pa, ja moj grek, da operem ruke kad se umivam. Kretijenu nisam čuo to, stani, kurva, ajde sa mnom. Kurva, Maja Kovačević, nije... meni, ajde, 12 godina, 15 godina, 33 sam zatvorena u brakovima. Dobro, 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 pa riješi to s njom. Alo, pa riješi to s njom. A ne može, ljudi, mogu nekada... A dobro, pa riješi ti ja rekao, ne mogu mi ne pričati. Ne, ne, ja sam kriv. Nisi kriv! Sofija, ne deri se! Neće se, ne derem! A što radiš to? Neće, idi na žurku! Idi pička, ti materi na žurku, jedi govno! Ne, pa ti misli, skidaš lisice? Jel skidaš lisice? Dođi, mamo, te zagrili! Mrši u pičku materu! Jel skidaš lisice? Pitam te, ovo što je odnosni! Jel skidaš lisice? Ajde, skini lisice! Aj, pičko jedna! Pičko jedna, ajde! Ja mogu da si ti pričala? Zato što je ona meni rekla... Ja mogu da si pričala, ti si meni produžila! Produžila si mi morak, ovdje te sramota! Ko što su da rekli da meni kolina pene krke sve tebe! Sramota nije! Mrš! Produžila si mi morak ovdje, kao ti ne sam... Ajde mrš! Ajde mrš! Ajde mrš! Ti meni produžila morak ovdje. Molim, ti meni bre ološ, ja ću da idem kući prva! Ti mi danas sam jedan ostaneš ovdje. Jel tako misliš? Stani. Ne, ti si najgore ciku ovdje. Stop. Ne, ja jesam, pa ne znam kako su uveli u realiti. Ajde, stop. Pa ne znaju. Evo, ja sam rodio. Pa ne znaju. O tome se i radi. Što ne znaju. Uđuti. Neću, bre. Neću mi ideš, pitam te. Slušaj ovako. Dobro, imao sam već ovih scena, ne moram sobom da skimam. 2,5 sekunde. Ja bi sve dao da ostanem u ovom šugavom realitiju. Pitam ti! Ne pitam ti! Slušaj! Ne, nisam nikom se... Aaaa, budalo, ko ste mi ovo? Ovo je kurac, bre! Alo, ja pička nisam, pa ne znam kako sam bilo u reality. Ostoji me li... Naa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 
drugo. Stani. Ako je sad prvi? Stani. Ili jesam? Tri. Ajde. E, skilo sam ja. Stani. Tri, dva, jedan. Pitam te. Jel ja ovako, evo sad ću viš koje su ovdje idem na... Sad ćete da vidite koje su... Pitam te. Tri, dva, jedan. Pitaš, brate, jel ja bi sve dao na ovom realityu? Pitam te. Ne bi, ajde. Ne može tako. Zakuni su najmilije. Ne! Sale. Ti si meni rekla da ostaješ... Ja ostaješ... Ne! Ja sam rekla što pričaš cijela kuća. Rekla sam što pričaš cijela kuća. Tri. Ajde, stavi budalo, pokaziš tebe, neću vam nikad. Dobro, evo ovako, evo, držimo ovako. Jebem ti mater. Slušaj, stani. Ne, to je figurativno, ne mislim bukvalno, izvini. Ja, viš, dobro, pitam te, evo ovako, sad te pitam. Nemoj da pitaš ništa više, jebem ti mater, ne kažeš. A ja se znam s tobom. To je meni uzrečica, izvini. Sad te pitam, jel bi ja dala sve da ostavim u realityu? Vi ste pitam rekli to za mene, alo, da si ti me... NE! Možete te prebiti. NE! Ti zaslužao batin ozbiljno. Ti zaslužao dangle, jednu da se malo razdobaš sam bilo. Pitam te, ne, stani. Sad te pitam. Ja ću skinem ovo. Bane, šta me bane, pitaš, kurac. Ajde, šta me pitaš? Jel ja hoću da dam sve da ostavim u realityu? Ma gde ja znam da loži, to ti moraš da znaš ili ja. Ko drugi da zna? Ko drugi da zna? Sem tebe. Pitam te, jel tako? Ja tebe budala, pitam. Jel tako? Evo vam, evo sve, evo vam reality igrač. Stalno bolest. Ajde, vaši jebeni honorari. Aaa, do honorara je. Ajde, pa tako kaži. A što me vezuješ? Slušaj me. A što me vezuješ? Boli me, kao prvo. Evo, hoću ja se vezim. Hoću ja se vezim. Evo, iši. Sad si neću. Ti nećeš. Boli me. To kaži vama, lepo. Ja hoću da ostanem u realityu. Pitam te, jel hoću da ostanem u realityu? Što ne kažeš lepo da neđeš se vidiš sa mnom, to je velika razlika. Što to ne kažeš? Slušaj ovako. Tako treba odmah kažeš, nismo trebali... Ok, ostavi ovo, jebaću ti mater. Evo, sad ću ti ja, eto sad kažem. Pošto si pička raspala. Boli me bre, pa boli me bre, pa ništa te ne bitno. Evo, stani sad. Vidi na što mi ruka liči bre. Pa jedi god, ti muškarac, znači moj muž je zbio sa sve u Oči ti na kapiju, skini mi ovo, idem na kapiju, isto se kude, a se bude, pomeraš. Pusti pomeraš me na miru. Pomeraš se, brate, boli. Pusti me na miru, vi ne znate koga ste uzeli. Smiri se, budalo, stani, stani, stani. Pusti me na miru, jesi ti pička kuća. Ja te ne diram. Boli me, bre, stane! Boli me, ti razumeš da me boli? Evo, ako te boli. Boli me, debilu, glupi. Ja se ne pomeram, ti ideš do kapije, budalo. Oči me ne okrivneš da te ja sakrije. Skini mi ovo, oči ti idem kući svoje, to je to. Dođi vamo, ne glupi, stani. Ajde, uzet ćemo.
A evo ga muškara.